Ovo su... Ovo je kanalizacija na cev, ovo je struja. E, ovde se sad ne vidi. Ovo je naš toplovod ovde. Aha. Eno tamo vidiš to je ovo polomljeno. Aha. E, to su bili temelji neki. Znači, temelju volki. I sve smo mi to morali da one, ono kamenje gore. Aha. Sve je to moralo da se polomi, da se praktično sruši, da bi mogo da prođe toplovod. A ovo je postojeći toplovod? To je postojeći toplovod koji mora da bude i dalje u funkciji. Mi smo planirali da iskoristimo tu trasu, ali s obzirom da neće ove godine biti mogućnosti da se poveže, onda smo praktično njega ostavljamo i dalje. E sad ovde je kotlornica svuda, da, tako? Da, tu idemo kroz žit. Evo ovde imaš struju, jedan, drugi, imaš opet azbest na cep. Ova vodovodna. Samo što nju sada nije problem, nju prema, ukrstamo se, nije, aha, ne ide rovom. Iće preko? Iće preko, zato nam treba geometar da vidimo koliko može... I zbog toga stojite sad tu? Pa stojimo geometar, to je, mislim, praktično. Evo ovde, ovde smo našli pa smo morali da iskrivimo rov. Evo vidiš, ovde ima neka rupa, šta je unutra, da je neka kanalizacija. A to šta je? Snop. To je voda, ovo je isto voda, struja, ovo je voda, ovamo ovde opet nekakva struja, eno tamo stara pocinkovana cev, evo ovde druga. A šta je ova cev pocinkovana? To je neka voda, to je izgleda mrtva. A ovo tamo? To tamo je kabel za struju, evo. Ne, telefonski kabel, eno ga žuto. Pažnja telefon. Telefonski kabel. Aha, a ono tamo ove... To je gromobran. To je od gromobran. Trake. Sad imaš tamo, tamo je trafostanica, pa iz nje imaš brdo. A kotlarnica je ovo? Ne, to je sala progresova za sastanke. Aha, a kotlarnica gde? Kotlarnica je... Ispod ove? S one strane, ispod ove zgrade. Tamo je sklonište, dole. Aha. Pa smo, evo vidiš, ovo je izlaz iz skloništa, onaj nužni. Ovo kad se otvori, to ide u ulaziš u sklonište. I kanal je trebao da ide ovde. Pa ste ga obišli? Pa smo morali da ga obilazimo. Ali to znaš kako, kopaš pa ne iđeš. Samo ima struje. A koja je voda? Struje. Ovde? Crna cev? Sa plavim. Aha. Ovo ovde je struja, glavni neki vod. Ono tamo je struja. Ono desno opet ima voda u onom, tamo ide voda poprečno. I sad ćete tu ispod? Pa sad ćemo te kablove neke da spustimo, neke sa spojnicama da prevežemo, vodu gde ne možemo da zaobiđemo ćemo da sa spojnicama prevežujemo. Tako da je to veliki problem.